Naš gost danas bio je Ilja Musulin, stručnjak za region Istočne Azije, japanolog, veoma zanimljiv čovjek, kao što ćete moći da vidite u samoj emisiji. Detaljno smo pretresli sve, ne samo političke i geopolitičke, nego i društvene teme. Ilja je inače dopisnik RTS-a dugogodišnji iz Istočne Azije i on piše pa između 10 i 15 recimo tekstova mesečno. Mnogi od njih možete čitati na Novom standardu, to su izuzetno kvalitetni tekstovi sa vrlo preciznom rečenicom i sa preciznim izražavanjem. I takav je bio i nastup našeg gosta danas. Nadam se da će vam biti zanimljiva tema. Meni je svakako bila. Hvala vam što ostajete uz Novi standard. Hvala vam što podržavate rad naše kuće i našeg sajta i naše videoprodukcije. A sada Ilja Musulin. Poštovani gospodine Musulin, dobar dan. Hvala vam što ste izdvojili vreme za našu emisiju. Mi već dugo godina prenosimo vaše tekstove na Novom standardu. Oni su uvek dobro čitani i propraćeni i zadovoljstvo mi je što mogu da razgovaram sa vama uživo. Ako se slažete, počet ćemo od tema koje bi vama po obrazovanju i po vokaciji trebalo da budu bliske, a to su odnosi u Istočnoj Aziji. Pre svega, kakav je sentiment Japanaca trenutno. Tamo imamo situaciju da je došla nova premijerka koja je izuzetno popularna, koja je lagano dobila poslednje izbore, koja ima neke desničarske tendencije koje se ne sviđaju drugim državama u Istočnoj Aziji, pre svega Kini. Kakva je situacija u Japanu u tom smislu? Da li se rađa neki novi talas desničarske te euforije koji može da se pretvori u neke militarističke tendencije? Pa najpre, dobar dan vama i svim gledalcima. Hvala vam što ste me pozvali i što ste pokazali interesovanje za moje tekstove. Znači, najpre kako, da kažemo, Japanci gledaju Sjedinjene Države u tom političkom smislu, odnosno taj njihov politički sentiment. Pa, znate šta, oni sada smatraju, naravno, to savezništvo, vojno-političko savezništvo sa Sjedinjenim Državama esencijalnim, znači, za svoju sopstvenu bezbednost, jer se osjećaju ugroženim najpre od Narodne Republike Kine. A razlog za to je uglavnom taj teritorijalni spor, znači, između Japana i Kine, znači oko tih malih ostrva koje se zovu Senkaku na japanskom, a Diaoyu na kineskom. Taj spor se dosta intenzivirao negde otprilike od 2012. godine. Ta mala ostrva pod svojom kontrolom drži Tokio. Međutim, ona se nalaze na puno nafte, izgleda, i prirodnog gasa i zbog toga su jako važna. I znači to je najveći uzrok brige u Tokiju. Drugo, uopšte ta rast, da kažemo taj rast moći Kine, znači ekonomski i vojno, naravno, ona je sada izuzetno moćna država, pa se Japanci osjećaju ugroženo da bi, recimo, možda nekad u budućnosti pod pitanje došle i druge neke njihove teritorije. Tu oni prvenstveno misle na Okinavu, odnosno na taj arhipelag koji se zove Ryukyu, u kojem je Okinawa najveće ostrvo, jer neki kineski nacionalisti izražavaju interesovanje i tvrde da je to teritorija koja je nekad bila, da kažemo, dobro, nezavisno kraljevstvo, ali pod velikim kineskim uticajem i na neki način vazalna zemlja Kine. Takođe, Japance brine i mogućnost pada Tajvana, jer njima odgovara ovaj status quo. Zašto? Zato što ako bi Tajvan pao pod kontrolu vlade u Pekingu, onda bi, da kažem, kineska, naravno, oslobodilačka armija imala vrlo lak pristup, znači, celom jugu Japana. Mogla bi lako da preseče linije snabdevanja, recimo, energentima sa Bliskog istoka, odnosno linije kojim Japan izvozi svoju robu u Južnu Aziju, u Evropu i tako dalje. I onda bi Narodna oslobodilačka armija Kine takođe dobila jednu veliku odskočnu dasku za izlazak u Pacifik, znači dublje u Pacifik, i onda bi, da kažemo, ratno vazduhoplovstvo Kine i mornarica lako mogli da zađu čak u zaleđe Japana, znači praktično da preseku i veze Japana sa Sjedinjenim Državama. Znači, sve to
znači uzrok velike zabrinutosti u Tokiju. Naravno, Japan se i tradicionalno oslanjao na Sjedinjene Američke Države i pre nego što je Kina postala ovoliko moćna, znamo zbog Sovjetskog saveza, znamo to doba hladnog rata, tako da Japanci doživljavaju Sjedinjene Države kao da kažem, neizostavnog partnera, znači esencijalnu podršku vojno-političku, kao veliko, naravno, ekonomsko tržište svoje i zbog toga, mada mnogi, da kažem, možda kod nas bi priželjkivali da Japan bude više nezavistan u vođenju svoje spoljne politike, oni zapravo se sve više drže Vašingtona i sve više pokušavaju zapravo da ojačaju te veze i gospođa koja je sada na vlasti, znači premijerka Takaići, ona je zaista tako i kako ste i rekli, znači da kažemo na krajnjem desnom krilu te njihove vladajuće liberalno-demokratske partije, koja je nešto kao od centra ka desnom i sad tu imate više onih ljudi koji su centristi, ali imate i puno onih koji su zaista desničari. A što su više desno u toj partiji, to više oni, da kažemo, žele jačanje vojnog saveza sa Sjedinjenim Državama, produbljivanje tog saveza. Na neki način slična je situacija i u Južnoj Koreji, gde kada dođe na vlast konzervativna partija koja je desničarska, ona nastoji da jača savez sa Sjedinjenim Državama. Tako da, trend je znači da se zapravo produbljuje taj vojni savez sa Sjedinjenim Državama, što znači konkretno da Japan nastavlja da povećava recimo znači novac koji izdvaja za armiju, da nastavlja program naoružavanja, da nastavlja taj program koji na neki način predvodi Vašington u Istočnoj Aziji, a to je davanje vojne pomoći drugim američkim saveznicima u regionu, kao što su recimo Filipini. Dalje nastavlja taj program jačanja veza sa evropskim članicama NATO-a. To je taj koncept koji isto promovišu Sjedinjene Države, da je bezbednost evroatlantskog prostora vezana za bezbednost Pacifika, odnosno Indo-Pacifika. I tako da znači produbljuju Japanci znači veze sa NATO-om i sa Australijom. Eto to. Hajde da probamo čisto zbog gledalaca da objasnimo otkud kod vas se rodila, možda smo propustili to na početku emisije da kažem, ali nije ni sada kasno, ljubav prema Japanu, prema proučavanju te zemlje i vi ste na kraju krajeva izabrali Japan i za mesto gde gotovo 3 decenije živite. Pa, ja sam još kao dete, znači u srednjoj školi, video na televiziji jedan trening našeg tada jedinog kendo kluba. Kendo to je jedna japanska borilačka veština, znači njihovo mačevanje. I onda sam otišao, učlanio sam se i sad tu je bilo studenata tada, ja sam tako bio neki, ne znam, drugi razred srednje škole i ti studenti su znali više o Japanu, oni su mi preporučivali neke knjige i tako sam ja počeo da čitam o japanskoj kulturi i to me jako sve zainteresovalo. Recimo, obilje raznih tih filozofskih pogleda na svet, recimo tih raznih religija koje su, da kažem, stopljene i izmešane u Japanu i onda sam odlučio da ću da studiram japanski jezik i kad sam počeo da studiram, u jednom trenutku srećom dobio sam stipendiju japanske vlade, koja je bila potpuna, pošto to su 90. godine, znači to je kod nas vreme ekstremnog siromaštva i vreme izolacije, kada je bilo teško uopšte dobiti bilo kakvu vizu i izaći iz zemlje. I zahvaljujući toj stipendiji sam prvi put otišao i onda sam tako, godinu dana tamo nešto usavršavao japanski. Posle sam dobio jedan prevodilački posao u jednom fudbalskom klubu tamo i tako sam ostao. Ajde da malo probamo da uđemo u društvene teme pre nego što se još malo pozabavimo ovim geopolitičkim koje su se i u kontekstu ovog rata koji se odvija na Bliskom istoku sada su se dodatno aktualizovale zbog toga što to mnogo više pogađa Istočnu Aziju nego Evropu. Ali da upoznamo prvo Japan sa, ako možemo, naravno i koliko možemo, da ga predstavimo običnim gledaocima u Srbiji. Kako razmišlja prosečan Japanac? Gde su te neke glavne mentalitetske razlike prvo u odnosu na komšijske zemlje Istočne Azije, a onda u odnosu na Evropljane?
Pa sad, u odnosu na Evropljane, dobro, malo je to teško reći, pošto mislim da ni u Evropi ne postoji neki, da kažemo, zajednički mentalitet za ceo kontinent, jel da? Mislim, Šveđani su mnogo drugačiji od Grka, Tako je. Nemci su opet mnogo drugačiji od Italijana i tako dalje. Međutim, ono što možda prvo upada u oči po meni, ne samo u Japanu, nego u celoj Istočnoj Aziji, znači odnos prema radu. Znači, meni je sad tako interesantno kad ovde se priča, recimo vidio sam u Holandiji da razmišljaju o tome da li da skrate radnu nedelju sa 4 dana, znači koja je već kraća, na 3 dana, zahvaljujući ovim, da kažemo, dobicima u produktivnosti, odnosno napretku koji donosi veštačka inteligencija. Međutim, po meni je to pogubno, zato što i onako ja mislim da naš kontinent zaostaje za Istočnom Azijom kad je u pitanju, znači, rad, tamo se u svim tim državama, znači, bilo da je Japan, Kina, Južna Koreja ili provincija Tajvan, znači jako puno se radi i postoji generalno neka kultura žrtvovanja za kolektiv, znači žrtvovanja pojedinca za kolektiv i uglavnom se, dobro, ima izuzetaka, ali da kažem, uglavnom se bespogovorno i pregalački radi. Znači, naravno imali ste i u Japanu, ne znam, puno tih nekih radničkih štrajkova 50. 60. godina, imali ste ih u Južnoj Koreji, 80. i tako dalje, pa i danas nekad. Ali generalno, znači, oni su vrlo odgovorni, savesni u radu i generalno, znači, ne možete da zabušavate, recimo, ja kada sam prvi put otišao u Japan, ljudi su bukvalno dolazili na posao sa temperaturom, znači imate temperaturu 38,5, vi se nakrkate lekovima i idete na posao, znate, jer samo ako zaglavite u bolnicu, vi znači, ste opravdano odsutni. Dobro, to se sad menja, se to sad znatno humanije nego pre, ali znači... Da li su mlađe generacije drugačije u odnosu na starije generacije, pogotovo ove takozvane boomere rođene nakon 45. godine, zbog toga što u ostatku sveta postoji percepcija da je ova generacija Z, kako je zovu ova poslednja, da oni manje rade i da odbijaju poslove koji im ne odgovaraju, delimično i zbog toga što je ranije bilo mnogo teže doći do posla nego danas. Jesu, drugačiji su zato što su prvo pod, da kažem, većim uticajem zapadnih kultura, odnosno individualizma. Znači, da kažem, više traže svoj lični komfor i dobre uslove za sebe nego te prethodne generacije koje, kao što sam rekao, su bile sklone samo žrtvovanju, odnosno postojala je, da kažem, neka jaka kultura, možda čak i neki društveni pritisak da se pojedinac žrtvuje za kolektiv, za firmu, čak i po cenu, dakle, svog zdravlja, naravno vremena koje provodi sa porodicom i tako dalje. Znači, puno prekovremenog rada u toj Istočnoj Aziji, čak puno smrtnih slučajeva od prenapornog prekovremenog rada. Međutim, ove nove generacije, dakle, prvo nemaju to iskustvo koje imaju ove stare, koje što ste rekli, rođene posle rata, jer one su sve, te stare generacije, one su doživjeli glad. Znači, i videli su potpuno uništenje, razaranje. Znači, znamo da je Japan bio potpuno spaljen, ne samo zbog onih atomskih bombi, nego su Amerikanci bukvalno 28 japanskih gradova, znači, zapaljivim bombama uništili. Sravnili sa zemljom. Kao Tokio. Tokio je najpoznatiji primer. Da, u Tokiju samo za jednu noć smatra se 100.000 ljudi da je poginulo u jednom takvom bombardovanju u martu 1945. godine. Dalje, Korejsko poluostrvo potpuno razvoreno, znači... Postoji li svest o tome u japanskom društvu? Pošto rekli ste da je to, ajde kažemo, filoameričko društvo, da su skloni tom savezništvu jer se plaše Kine, ali postoji li taj neki latentni ili otvoreni antiamerikanizam s obzirom na istoriju? Pa u tom prvom odgovoru ja sam uglavnom na umu imao, znači, političare, znači taj neki politički odnos prema Sjedinjenim državama. Na nivou običnog naroda mogu vam reći da ja ne vidim taj animozitet, znači za sve ovo vreme koje sam ja živeo tamo. On je postojao u vreme kada se završila američka okupacija, pošto su Amerikanci ušli 45. godine i do 52. je zvanično bila okupacija i za sve to vreme postojala američka cenzura.
Nakon toga malo kad je ta znači, cenzura, da kažemo, opala, onda su krenule te neke, recimo, romani, književna dela, filmovi u kojima se kritikuje američka vojska i tako dalje i govori dosta o žrtvama civila u Japanu. Međutim, meka moć je stvarno ogromna američka. Znači, Hollywood, Disneyland, verujte da su Japanci impresionirani Sjedinjenim državama generalno. Znači, to je najpopularnije odredište za njih za studiranje, za putovanje. Dobro, oni obožavaju najpre Havaje, onda Los Angeles. Onda važi za zemlju slobode, važi za zemlju u kojoj može dobro da se zaradi, jer taj kolektivistički duh, te konfučijanske vrednosti u Istočnoj Aziji, recimo vi ste u Japanu imali dugo vremena ljude koji naprave ogromne izume nove, na kojima firma zaradi milijarde i desetine milijardi dolara, ali on samo dobija svoju platu. Znači, on nikad nije mogao da se obogati kao pojedinac, kao radnik te firme. I onda je puno Japanaca videlo u Sjedinjenim državama na neki način uzor u smislu da tamo više cene rad pojedinca, da tamo može više da se dobije nagrada, da je tamo, da kažem, slobodniji život, jer u Japanu ima puno tih nekih društvenih normi koje su ponekad i vrlo stroge. Tako da, sa druge strane, naravno, pošto su Amerikanci penetrirali, da kažemo, sve slojeve japanskog društva, armije i politike, onda, recimo, vi imate i neku vrstu, ja bih rekao da je to samo cenzura, recimo kada se govori o tim atomskim bombama, ja za sve ovo vreme koje sam bio tamo nikada nisam video na televiziji da je neko rekao ko je bacio tu bombu. Znate, priča uvek počinje od tog momenta kad je ona eksplodirala i onda uvek je akcenat na patnji stanovništva, na sudbinama ljudi. Recimo, ja sam jednom išao kao novinar RTS-a u Hirošimu da napravim prilog povodom godišnjice atomskog bombardovanja i znate šta, ja kad sam tamo pitao, recimo, roditelje sa decom, znači deca, đaci, pitate ih ko je bacio bombu, oni pogledaju ovako u oca ili u nastavnika. Nisu učili o tome. Znači, ne znaju ili ne smiju da izgovore? Pa, deca možda i ne znaju. Stariji znaju, intelektualci znaju, naravno, svi znaju, ali se o tome ne govori. Znači, ne govori se u medijima, osim ako niste član Komunističke partije Japana ili tako neki baš levičar. Tako da, hoću da kažem da s jedne strane imate strahovitu meku moć, gde sada u Japanu, recimo, znate, Japanci nisu hrišćani, ali oni slave Božić, on je katoličko-protestantski, oni sad su počeli maltene da obeležavaju i Uskrs, tako usvojili su te neke elemente američke kulture razne i, znači, s jedne strane meka moć, s druge strane, znači, taj politički, ekonomski, vojni pritisak. I onda dođete u takvu situaciju gde zapravo i običan narod zapravo ima pozitivno mišljenje o Sjedinjenim državama, osim što će vam nekada reći, a znate, kao ti Amerikanci, taj njihov individualizam, oni su sebični. Da. Ali to je otprilike sve. Znači, tu je kraj. To je kraj kritike, da. Jednom sam pročitao, sada ne mogu da se setim nigde, da je Japan društvo koje ima običaj da na neki način preuzme kulturu neke druge zemlje i da od nje napravi nešto svoje posebno i da je na taj način nastala japanska kultura tako što su u početku preuzeli kinesku kulturu, onda napravili od nje nešto novo i posebno. Kinezi nisu imali dosta tradicija koje su kasnije Japanci razvili i da se slično dogodilo Japanu nakon 45. godine. Da su oni potpuno internalizovali tu američku kulturu, da su je pounutrili i da su napravili nešto svoje, jer određeni trendovi koje imamo na zapadu su u Japanu bili prisutni pre bukvalno 30 godina. Može li se to tako reći za japansku kulturu, da ona na neki način asimiluje druge kulture drugih zemalja i da pravi od njih nešto posebno? Pa mislim da se može to reći, da. Mislim da, naravno, taj fenomen postoji u svim kulturama, ali da, prilično je izražen u japanskoj, znači, znate kako, njihovo društvo uglavnom bude polarizovano, barem u početku, znači na one koji se zalažu, znači, za negovanje tradicionalne japanske kulture i oni koji se zalažu za usvajanje stranih uticaja.
Ali često ti strani uticaji na kraju zaista prevladaju onako na nivou celog društva i onda kreće taj kreativni proces, znači da kažemo prijema tih stranih uticaja i njihovog preobličavanja u nešto novo, nešto originalno. Tako da jeste, Japanci dosta vole znači da proučavaju stranu kulturu i da usvajaju, pogotovo ako smijem to da primetim, neki moj lični utisak je kulturu onog carstva ili države koje je u tom trenutku moćno i najmoćnije i najveće. Znači, kultura te države ili carstva se vidi kao posebna, odnosno kao nekako uzvišena na neki način i onda oni to usvoje i naravno daju svoju neku crtu i onda naprave nešto originalno. Mada japanska kultura, treba ovo pomenuti, barem kad je tradicionalna kultura u pitanju, nije ona primala uticaj samo iz Kine, ona je primala uticaj dosta sa korejskog poluostrva, korejske kulture, onda stari Japan zapravo imate, mada taj uticaj nije toliko jak, imali ste doseljenike sa onih južnih ostrva, pa ste imali na severu gde je onaj Ainu narod, neke uticaje iz Sibira, ali da, ono što je preovlađujuće i ono što je poznato u svetu kao tradicionalna japanska kultura, ona ima veliki dug prema Kini, ali ima i dosta originalnosti u sebi. Ono što je mene iznenadilo u vezi sa Japanom kad sam pročitao u poslednje vreme, a prevashodno zbog toga što u našem društvu, a verujem i u ostatku sveta, postoji jedna predrasuda o Japancima kao da prednjače u savremenim tehnologijama. Međutim, ja sam pročitao da se Japanci još nisu odrekli faks mašina, da i dalje koriste keš. Dok sa druge strane, bukvalno preko puta u Kini, postoji jedna kultura neverovatno brzog usvajanja svih inovacija. Kinezi su potpuno preskočili kreditne kartice, odmah su se prebacili na plaćanje telefonima, preskočili su laptopove, odmah su došli na mobilne telefone. Kao da postoji jedna suštinska razlika između Kine i Japana u tom pogledu. Kako vi to objašnjavate? Pa najpre, zašto postoji takva predrasuda? Često su predrasude zasnovane delom na nekim činjenicama. Znači, Japan stvarno jeste predvodio svet u tehnologijama 70-ih, 80-ih godina, 90-ih, da kažemo. Međutim, oni od 2000-ih zaostaju, znači dolazi do pada njihove elektronske industrije, znači zakasnili su sa tim nekim inovacijama kao što su recimo ti pametni telefoni, recimo to je razvijeno drugde, u Sjedinjenim državama i tako dalje. Tako da je došlo i znači do zaostajanja. Znači, o veštačkoj inteligenciji ih nema, čini mi se. Da, ovi najsavremeniji poluprovodnici, odnosno čipovi, to sve prednjači Tajvan, Južna Koreja, znači pomenuo sam pametne telefone, ima tu puno tih nekih tehnologija, još uvek se recimo drži japanska automobilska industrija, mada i to opet i tu kasne u masovnoj proizvodnji čisto električnih vozila, iako su bili recimo predvodnici svetski u razvoju hibrida, pa i čisto električnih vozila, ali prosto ih nisu počeli masovno proizvoditi na vreme, prepustili su to drugim. Ali nije niko, čini mi se, ni Evroplja, ni samo Kinezi. Pa da, Kinezi, dobro, ajde da kažemo Tesla i šta ja znam, ali znači, jedan razlog zašto sada Kinezi, možda i neki drugi južnokoreanci, deluju da brže uvode razne savremene tehnologije u svakodnevni život je to da japanska industrija, tehnološki razvoj zaista jeste na neki način opao, odnosno, kako kažu neki komentatori, da je Japan negde početkom ovog veka umesto da nastavi sa izumima i inovacijama kako je to činio 30 godina ranije, da su se oni nekako zadovoljili time da unapređuju već postojeće tehnologije, da ih usavršavaju u trenutku kad je trebalo napraviti iskorak. Druga stvar je da prosto Japan, znate, kad je u pitanju uvođenje novih tehnologija u svakodnevni život, tu nije samo reč o tehnologijama, tu je reč o zakonodavstvu. A Japan vrlo to relativno sporo menja u odnosu na druge i društvo nekako se malo više opire tim nekim promenama, naročito birokrate. I recimo, eto, zašto je ta priča o faksovima, to je priča od prilike pre 3-4 godine, koji su u stvari sami Japanci dali u eter,
Zašto? Zato što su mediji hteli da kritikuju vladu. Kako to da ne dozvoljavate i dalje, recimo, da dokument koji je potpisan, skeniran i poslat e-mailom da je to validan dokument. Znači, vlada ne priznaje dokumenta koji se šalju e-mailom, nego mora da bude faks, jer je to ručno potpisano. Znači, to je bila kritika. Znači, šta je interesantno, recimo, često japanske firme zapravo se nalaze iza tih tehnologija koje se uvode brzo, recimo u Singapuru, u Hong Kongu i tako dalje. Znači, vama će Singapur i Hong Kong da izgledaju modernije u svakodnevnom životu, u stvari to su japanske firme, su stvorile te tehnologije, ali pošto u svojoj zemlji zbog tog, da kažem, malo strogog i zakonodavstva, ne mogu to da ispitaju. Ne mogu da izvrše testove. Eto, to je jedna ista stvar koju japanski naučnici i ljudi koji se bave tehnologijom vole kod Sjedinjenih država. Što kod njih, recimo, ako je reč o automatizovanom vozilu, robotskom vozilu, vi to odmah vidite na autoputu. U Japanu ne možete da izađete sa parkinga firme sa time i godinama ne možete da izađete. Ili u poslednje vreme, recimo, leteći taksi. Ni to Japan ne razvija. To razvija Amerikanci, Britanci, Kinezi. Znači, pitanje je zakonodavstva, te neke elastičnosti u brzom uvođenju, znači ta dva faktora, rekao sam, znači pad, da kažemo, industrije, inovativnosti i sa druge strane ta okoštalost sistema. O čemu pričaju prosečni Japanci kada razgovarate sa njima, mada je li teško je ukalupiti prosečnog čoveka bilo koje zemlje, ali generalno vi dugo živite tamo, koliko njih zanima međunarodna politika, ovo što se dešava na Bliskom istoku, to ja mislim da ne možete uđete u kuću u Srbiju koji se sad ne priča o ratu Irana i Amerike i tako dalje. Da li su Japanci takvi, da li su toliko politični, da li razmatraju te strateške odnose u Istočnoj Aziji ili se više zanimaju nekim možda više svakodnevnim temama? Pa vidite, tu dosta stvari variraju, znači, u zavisnosti od doba u kome smo. Znači, u ovom periodu kada sam ja u Japanu od kraja 90-ih pa sve do korone i možda završetka epidemije i početka rata u Ukrajini, mogu reći da prosečnog Japanca uopšte nije to interesovalo. Znači, znate, kod njih je u zadnjih 70 godina, 65 godina je na vlasti ista partija, liberalno-demokratska partija. I onda država je bila vrlo stabilna, vrlo miroljubiva. Znači, nije imala, da kažem, nikakve veće unutrašnje probleme, nije imala ni spoljne. U takvim uslovima politika ne utiče mnogo na život običnog pojedinca. Znači, sad opet izbori, opet ista partija na vlasti. Ništa se fundamentalno ne menja. I onda obični ljudi zaista su se posvetili potpuno, znači, ili radu u svojoj firmi, ili hobijima, modi i stvarno, pogotovo ako smem to da primetim, ženski deo glasača, recimo, potpuno nije imao znanje nikakvo, da kažemo, u unutrašnjoj politici i spoljnoj. Međutim, ljudi, neki koji su bili mladi, recimo 50-ih, 60-ih, 70-ih godina, kada je u Japanu, da kažem, levica bila jaka, recimo komunistička partija bila jaka, oni su bili izuzetno aktivni, oni su bili izuzetno zainteresovani i za unutrašnju i za spoljnu politiku. I oni su dosta protestovali i tu je bilo i sukoba puno sa policijom. Tako da kažem, znači, generacijski to se menja, odnosno u odnosu na doba, a mislim da sada ponovo raste, znači od početka rata u Ukrajini raste interesovanje prosečnih ljudi za spoljnu politiku, jer između ostalog, pa i zbog te propagande zapadne, znate, kao da kažemo, intervencija Rusije u Ukrajini je predstavljena kao, evo, ruši se svet. Znate, a nije važno što pre toga bilo 20 ratova koje su Sjedinjene države pokrenule, to je kao nešto uobičajeno, to kao da ide onako na traci, pa niko to ni ne primeti, jeli? Ali ovo je poremećaj univerzuma. Ali tako u celom svetu, čini mi se predstavljeno. Mislim, bar u ovom zapadnom delu sveta. Jeste, i inflacija. Gde spada i Japan politički. I inflacija. Aha. Jer Japan 30 godina nije imao inflaciju. Verujete, 30 godina, znači su im obrnuto čak padale cene, nisu rasle ni plate i sad odjednom, zbog tih sankcija odnosno na Rusiju i sada ovo svega što se dešava u zalivu, velika inflacija.
i pad životnog standarda i sad ljudi sve više se interesuju zašto se ovo dešava i kako ovo može da se spreči. To ako se ti ne zanimaš za politiku, zanima se politika za tebe. Upravo tako. Šta su ključne neke razlike u mentalitetu između Japanaca sa jedne i recimo Kineza ili Južnokoreanaca sa druge strane? Jer čini mi se da je ta tema jako mnogo nepoznata našem prosečnom građaninu u Srbiji. To čak je bio onaj čuveni grafit u Beogradu, Kinezi mršu Japan ili tako nešto. To nije bilo uvredljivo, to više bilo duhovito koliko ljudi ovde ne mogu da razlikuju. Šta su glavne neke razlike mentalitetske? Pa ja bih prvo hteo samo da kažem da sam u svom životu živeo samo u Japanu i da stoga ne poznajem toliko dobro Kineze i Južnokoreance. Ali imate jednu knjigu napisanu o društvu istočnog u regionu Azije Pacifika. Jeste, putovao sam i imam i prijatelja i na kraju krajeva znam dosta Kineza i Koreanaca u Japanu. Pa, jednostavno rečeno, to su kulture koje sve imaju nečeg zajedničkog. Znači, kao što mi u Evropi, da kažem, na neki način delimo baštinu stare Grčke ili starog Rima, tako i ove sve kulture na neki način dele taj uticaj drevne kineske kulture. Znači, prvo, sve ove tri zemlje znači, imaju snažan uticaj konfučijanstva. Znači, konfučijanstvo je bila misao i pogled na svet koji se odnosi na porodicu, na odnose između mlađih i starijih, na bračne odnose i tako dalje. Znači, konfučijanstvo je jako uticalo na svakodnevni život u sve ove tri zemlje, s tim što one naravno imaju drugačiji put istorijski i znamo da su Južnokoreanci i Japanci prvo žive u kapitalističkom društvu, drugo pod većim su uticajem zapadnim, odnosno uticajem Sjedinjenih Američkih Država, dok sa druge strane Kinezi su imali kulturnu revoluciju u kojoj su pokušali da se, da kažem, na neki način obračunaju sa tim konfučijanstvom koje su oni doživljavali tada kao neku feudalnu misao zbog koje zemlja zaostaje i onda su hteli da unište te stare običaje, da kažemo, stare vrednosti. Tako da na neki način, vidite, Japanci i Južnokoreanci su po meni veći konfučijanisti ili konfučijanci od Kineza samih. U smislu da je u svakodnevnom životu, recimo, etika, ti neki, kako bih rekao, maniri, su dosta naglašeni. Znači, nemoj da praviš buku, nemoj nikome da smetaš, budi uvek učtiv, budi skroman, budi tih. To je nešto, da kažemo, do čega Japanci puno drže, dok se Kinezi slobodnije ponašaju. Znači, rekao bih da Kinezi mnogo jasnije i bez zadrške izražavaju svoje osjećanja i mišljenje, dok Japanci, recimo, zatomljuju, dok i Južnokoreanci onako imaju dosta zajedničkog sa Japancima, ali i oni mi deluju da su onako malo žešći, aktivniji, kako bih rekao, u ponašanju. Znači, Japanci su tu najviše rezervisani. Pa rekao bih, da, to je neki moj utisak. Znači, da je to jedna od razlika u mentalitetu. Još jedna razlika bi bila, recimo, da pa hajde, da kažemo, Japanci više insistiraju na pravilima. Znači, na disciplini i u svakodnevnom životu i bilo da je to neki proizvodni proces u firmi i šta god, dok je to kod Kineza labavije, recimo. Su li tačne one čuvene priče, ja mislim da nema čoveka u Srbiji koji za to nije čuo, jako pretpostavljam da nije tačno. U Japanu zakasni voz 1 minut i mašinovođa se ubije ili, ne znam, dobije otkaz i tako dalje. Da li se toliko polaže na tu preciznost u Japanu, na tu tačnost? Pa u prošlosti to je bilo tako i mislim i sad je, ali nije toliko strogo. Znate šta su Japanci imali i ovo je isto, da kažem, jedan konfučijanski običaj. Kada recimo mašinovođa zakasni, onda je on morao tamo da piše sastave
kako to više nikad neće ponoviti, kako je on bio neoprezan i neodgovoran, kako se kaje za svoje propuste i tako dalje. Znači, to je, mislim, to je za nas odavde, znači, nešto neverovatno. Mislim, kako bih rekao, neki ideološki moment u firmi, znači, njihova korporativna kultura, da kažem, potpuno drugačija je bila od zapadne. Znači, to se predešavalo. I onda dešavalo se što se čovjek ubije ili da otkaz upravo zbog toga što su ga, ako smijem to da kažem, na neki način kinjili u firmi. Znači, bude izolovan, bude, da kažem, nekako prezren. Znači, to je sve negde do početka ovog veka važilo, da kažem, relativno u Japanu. Sada više ne, sada je sve humanije i humanije. Ali recimo imate ostatke tog običaja i danas, recimo, deca kad zakasne u školu ili neopravdano, onda moraju da napiše izjavu zašto su zakasnili i kako više to nikad neće raditi i da to predaju nastavnicima i tako dalje. Znači, zbog te vrste pritiska, znate, mislim, samoubistvo, to nikad nije usled jednog samo uzroka. Verovatno je tu i iscrpljenost u pitanju i, znači, loši odnosi sa drugim ljudima, mentalno zdravlje i tako dalje. Ali zašto je toliko, kad smo pomenuli samoubistvo, Japan ima jednu najviših stopa samoubistva na svetu, sad neki kulturolozi to objašnjavaju činjenicom da, u japanskoj tradiciji samurajskoj je samoubistvo bilo čin časnog odlaska sa ovog sveta i spiranja ljage sa obraza i tako dalje. Ima li veze sa tim ili prosto japansko društvo ne može da se suočava sa pritiskom koji nosi savremeno društvo? Pa vidite, Japan je znači, u jednom periodu od 11 godina do 2009. godine imao preko 30.000 samoubistava godišnje. Sada su to, pošto su se angažovali, znači, kao i društvo i država na prevenciji dosta, sada je to negde oko 20 do 22.000. Sada zapravo Južna Koreja je daleko ispred Japana po stopi samoubistva. Na neki način Južna Koreja zapravo prolazi kroz neki razvojni put koji je prolazio i Japan, ali kasni, recimo, 10-15 godina, to je vratno zbog onog Korejskog rata i tako dalje. Šta hoću da kažem? Znači, istina je da u Japanu postoji, znači, ta kultura očuvanja obraza. Recimo, tamo bi se ljudi ubili kada su dužni novac i vide da ne mogu da vrate i onda ih je sramota. Znači, sramota od toga i sramota što su, da kažem, napravili problemi i osobi od koje su pozajmili i svojoj porodici naneli ljagu. Znači, ima taj element, ali da ne zaboravimo da su samuraji kao društvena klasa prestali da postoje negde u drugoj polovini 19. veka i da je to, da kažem, neki daleki već odjek toga. Ono što ljude zaista kinji u Istočnoj Aziji i tera ih na samoubistvo, to je obično prekovremeni rad, znači prenaporni prekovremeni rad, znači strogost nadređenih koji ih vređaju i kada su u pitanju mladi, znači ta neverovatna konkurencija, znači za upisivanje u, ne znam, nižu srednju školu, višu srednju školu i univerzitete, svi bi da idu na elitne univerzitete, jer na elitnim univerzitetima to je ono što vam garantuje, znači, buduće dobro zaposlenje i karijeru, ali ne mogu sva deca da se upišu na elitni univerzitet, jer je ogromna konkurencija, to su velike populacije, i Japan i Južna Koreja, sada i u Kini je počela ta žestoka konkurencija. Znači, to su i maltretiranje u školi, recimo, za mlade isto. Znači, to su znači, pritisak na poslu, iscrpljenost od posla, znači, neuspehu na tim prijemnim ispitima, maltretiranje. Da li je Japan u određenom smislu, sad ovde postoji pa neko uvrženo mišljenje da je Japan zemlja koja je jako liberalna, u kojoj slobode cvetaju i tako dalje. Kako stoje stvari po pitanju manjinskih sloboda i prava i da li se u Japanu, uključujući seksualne, i da li u Japanu postoji trend koji postoji u Južnoj Koreji, koja ima najniži natalitet na svetu, koji u Seulu ide čak do 0,4, što je neverovatno, zato što na nivou cele zemlje je 0,7, a za obnovu treba 2,1. Znači,
U Srbiji je 1,6, a imamo isto jako nizak natalitet po evropskim standardima, čisto bi ljudi mogli da shvate koje su to brojke. U Japanu je nešto slično. Šta mislite da je uzrok tome? Sve loši odnosi među polovima. U Južnoj Koreji čak imate, to su pisali ugledni međunarodni mediji, nekakve ratove polova, pa nekakve lokale gde idu samo muškarci ili samo žene. Mislim da smo i vaš tekst prenosili. Da. Pa vidite, u Japanu nije takva, da kažem, zakrvljenost, odnosno suprotstavljenost polova kakva je u Južnoj Koreji. U Južnoj Koreji je to došlo sa onim američkim pokretom Me Too i ja. Pa pošto je Južna Koreja, kažem, prilično onako u svakodnevnom životu konfučijanska država, gde se glas muškarca mnogo više ceni od glasa žene, tradicionalno. Kod njih se to desilo. I u Japanu je, da kažemo, položaj žene u proteklim decenijama bio mnogo lošiji nego na zapadu, u smislu da recimo žene nisu mogle da napreduju ili da se od žena očekivalo da daju otkaz kad se udaju ili za trudne, znači da se očekivalo da se bave domom i decom, što ih je onda ostavljalo ranjivim u ekonomskom smislu i izvrgnutim maltretiranju eventualno od supruga, i tako dalje. Međutim, to se u Japanu sad dosta popravilo poslednjih godina. I šta sam hteo da kažem, taj niski natalitet, znači to je u stvari problem cele Istočne Azije. Dobro, Kina je imala onu politiku jednog deteta, to je sad opet malo drugačija priča, ali u suštini, rekli ste, Koreja, da, ukupno, znači za celu državu 0,7, Tajvan 0,81, Japan sad se malo poboljšalo na, mislim, 1,4, ali je bilo 1,2, 25, tako nešto. Znači, šta je zajedničko za Tajvan, Japan i Južnu Koreju? Zajedničko je suviše prekovremenog rada. Recimo u ovim zemljama i regionima se često radilo i subotom pre, ili se radi svake druge subote. Znači nemaju vremena da provedu sa svojim supružnicima i kad imaju vremena iscrpljeni su. To je jedna stvar. Druga stvar, ekstremno skupo obrazovanje za decu. Znači, deca su jako skupa. Imati dete. Oni bukvalno kažu deca su jako skupa ili deca su luksuz. Znači, imati dete strahovito košta. Sada sve više i u Kini, ali pogotovo Južna Koreja, Japan. Znači, to je i naravno, ovo je univerzalni uzrok. Znači, što imate više standarde obrazovanja za žene, odnosno što više žena ide na univerzitet, a u Japanu i Južnoj Koreji je to ogromni procenat, znači one kasnije stupaju u brak i taj njihov period plodnosti, znači kada mogu da rađaju dete se skraćuje. Znači, svuda gde imate žene koje imaju puno dece, one su zapravo počele da rađaju još u tinejdžerskim godinama, možda čak i u ranim tinejdžerskim godinama, međutim, u Istočnoj Aziji, pogotovo Južna Koreja, Japan, to je već pređu 30, znači, tako da, to su faktori, znači, prenaporan, previše rada, ogromni troškovi za i nekretnine, znači, cena, stan, da, znači, skućiti se, recimo, to je u Kini sad isto veliki problem i u Južnoj Koreji, znači, naći svoj stan, znači, i onda plaćati obrazovanje za decu, zato što oni strahovito polažu na obrazovanje, imaju strahovito troškove za vanškolsku nastavu, znači za dopunsku itd. Da li postoji tu u svemu tome i ideološki moment, kakav je odnos japanskog društva prema LGBT populaciji? Mi ovde u Srbiji je nekako uvreženo mišljenje da u Japanu ima svega, često se to prikazuje i po nekim filmovima i u popularnoj kulturi. Da li je to tako? Da li je Japan u tom smislu toliko liberalno društvo? Znamo da je u Kini odnos prema tome sasvim drugačiji. Pa znate šta, generalno, da kažem, istočna, jugoistočna Azija je, mislim, onako, kad pogledate istorijski, tradicionalno bila vrlo liberalna prema tome. Znači, da ne pominjamo... A kroz istoriju? Kroz istoriju, da. A to i danas posebno važi za, recimo, Filipine, Tajland. Znači, ti transgender i tako dalje. U Japanu oni imaju sve slobode, vi možete nekad da vidite i tako kako muškarci obučeni u žensku odeću šetaju po gradu i tako dalje, ali
s tim što postoji politički, postoji upravo gospođa koju ste pominjali na početku ovog intervjua, znači ti desničari u sklopu te vladajuće liberalno-demokratske partije, oni nisu za to da se prizna brak, istopolni brak i a to još nije priznato u Japanu, to je zanimljivo. Ja mislim da nije još uvijek, da. To je zanimljivo. Tako da tu postoji otpor, znači, ali onako, ako vidite običnog građanina, mislim da nemaju, da kažem, nikakve, da kažem, da ne osuđuju istopolne brakove ili uopšte... U principu nemaju stav, ne razmišljaju. Da. Kakav je, često govorite da su Koreja i Japan, rekli ste nekoliko puta u ovoj emisiji, da su konfucijanska ili konfučijanska društva. Šta to znači? Kakav je odnos prema religiji u tim društvima? Jer zamisliti Evropljanina, ako hoćete i Srbina, narode na Bliskom istoku, u toj zapadnoj Aziji, bez njihovog odnosa prema Bogu, prema božanskom, prema religiji je gotovo nemoguće. Čini mi se da nije tako u Istočnoj Aziji. Pa nije, zato što, znate šta je opet zajedničko za Kinu, Korejsko poluostrvo, Japan, ta strahovita stopljenost i izmešanost raznih religija. Znači, vi tamo bukvalno imate znači, konfučijanstvo, taoizam, budizam, onda u slučaju Japana imate šinto ili šintoizam, u slučaju Koreje imate taj neki njihov stari šamanizam. Znači, i sve je to izmešano i sve to utiče jedno na drugo i svaka od tih religija je poprimila uticaj onih drugih. Tako da... A su to religije u pravom smislu reči? Pa sad šta je? Ili više filozofije? Šta je religija u pravom smislu reči? Pa da li veruju u zagrobni život, u dolazak Mesije, u raj, u pakao, ili su više ono kao konfucijanstvo, neki skup mera za lepo ponašanje i za ličnu sreću i tako dalje. Pa znate šta, opet šta je za njih sve zajedničko, da kažemo kult predaka. Znači, da se veruje da su preci, da njihove duše i dalje žive, da kažem na neki način i da utiču na naše živote i da treba da znači, vršimo rituale i da recimo čistimo grobove predaka i da im, da kažem, da pred njihovim statuama i fotografijama sklopimo ruke i da im povremeno govorimo šta nam se dešava u životu i da ako njihove duše, znači, učinimo zadovoljnim, srećnim, da će nas one pratiti i pomagati nam i učiniti nas prosperitetnim i zdravim i tako dalje. Znači, imate to. Međutim, Japan i Južna Koreja izrazito tehnološki razvijena društva, da kažem, gde i taj naučni pogled na svet postoji. Znači, kako da kažem, sad vi kad biste Japance pitali da li su religiozni, oni masovno kažu da nisu. Ali ako pogledate njihov svakodnevni život, vidite da oni u stvari upražnjavaju ove stvari koje sam rekao. Znači postave mali oltar u svojoj kući, onda tu stavljaju slike roditelja, dede. U kućama imaju oltare. Da, i tu se pomole i šta ja znam. Tako da, ja kažem šta je, kad ste vi rekli prava religija, ja sam pitao šta je prava religija. Znači, religija može se definiše na puno načina. Postoji organizovana religija. Ako govorimo o organizovanoj religiji, ona je jako oslabila u Južnoj Koreji, u Japanu i tako dalje. S tim što u Južnoj Koreji, verujte, ima 30% hrišćana. Te njihove hrišćanske grupe, naročito... 30%? 30% hrišćana, naročito protestanata je puno i te protestantske grupe u Južnoj Koreji su vrlo entuzijastične, neću da kažem drugu reč. I oni nastupaju kao misionari po inostranstvu isto dosta. Znači ima izuzetaka, imate i u Japanu, da kažem tako, nekih grupa koje pokušavaju znači, da vrše misionarski rad na jedan malo agresivniji način, ali generalno, znači, da kažem, dosta su to sekularizovana društva u kojima je uticaj religije, da kažem, na neki način se vidi kroz umetnost, arhitekturu i, kao što ste rekli, filozofiju, odnosno te vrednosti u svakodnevnom životu, recimo. I sad, oni su svi u stvari, imate naravno nekoga ko se identifikuje kao budista, recimo, ili kao hrišćanin ili tako dalje, ali u suštini oni u svom nekom pogledu na svet i u svom svakodnevnom životu, kao što se neko mešaju sve te uticaje, recimo ako u Kini oni idu
hramove konfučijanske, idu i u taoističke, idu i u budističke, u Japanu idu u šinto hramove, idu u budističke. Znači oni misle da u stvari prema svim tim raznim bogovima i uzvišenim ličnostima treba pokazati poštu i ne vide da je to, da kažem, nelogično. Da jedno isključuje drugo. Nego zapravo recimo možda su u svom nekom porodičnom odnosu u tome kako vide brak ili roditelje su konfučijanci, u tome kada razmišljaju o zagrobnom životu onda su budisti, kada razmišljaju o tome kako bolje zdravlje steći, kako steći sreću u novcu, što oni kažu, onda su taoisti, znači upražnjavaju neke običaje koji su taoističkog porekla, znači tako to izgleda tamo. Postoji jedna japanska filozofija, mislim se zove Ikigai, ako nisam pogrešio, koja govori kako da nađemo šta da radimo u životu, čime da se bavimo. Da li je to nešto što je poznato ljudima tamo? Da ono čime se bavimo u životu treba da bude presek onoga što je svetu potrebno, što može da nam dozvoli da normalno živimo ili da obezbedimo egzistenciju, da bude nešto što volimo da radimo i tako dalje. Da li ljudi tamo znaju za taj koncept? Jer često se desi, to je slučaj sa kineskom kulturom, verujem i da je sa japanskom, da nešto što je popularno u ostatku sveta kao kineska stvar u tom samom društvu nije toliko popularno. Upravo to. Aha. Upravo to. Ta cela priča o Ikigaju, nju su počeli i stranci. To je jedan, ja mislim, napisao knjigu jedan Španac, kuvar, koji je otišao na Okinavu sa jednim svojim partnerom. Ikigai prosto znači, na japanskom to je reč koja znači ono što vas drži u životu ili da kažem neka svrha življenja. Znači, ne postoji kao neka sistematizovana misao, nego prosto Japanci, recimo, eto, vidite sad, ja kad pitam Japance, ste čuli za filozofiju Ikigai, ono niko ne zna. Da. Ali ako vi njega pitate, a šta je tvoj Ikigai, odnosno šta je tvoj smisao življenja ili zašto ti živiš, on će reći za porodicu, za posao, za ovo, za ono. Mislim, poznata im je reč, ali nije im poznato to kao neka posebna misao. I to ste dobro primetili zaista, jer znate šta, postoji kultura, ali postoji percepcija kulture strana, jel da? A mi kao stranci, znači, mi da kažem biramo neke komadiće koji su nama interesantni i onda... Koji odjeknu u drugom društvu. Da, i na njih, i onda kroz tu malu prizmu, kroz taj mali mozaika gledamo tu celu kulturu i mislimo da je verovatno kod njih to sve jako važno, u stvari nije. Recimo, meni je interesantno kad mi Japanci pričaju kad odu neke islamske zemlje i kaže tamo popularna neka serija japanskih 70-ih godina koja govori o nekoj vrloj ženi koja je onako dosta moralna majka, ne znam, i ovo i ono, i onda ih svi pitaju, kod vas, kao, postoji to kao filozofija da Japanci se šokiraju, nikad čuli, zato što je to stara priča. Ali eto, da, mislim da je i ovde reč o tome. Ajde da se malo prebacimo onda na temu Kine, jer Kina je pa možda i najvažnija priča 21. veka i svakako najfascinantnija u ekonomskom smislu. Vi ste mogli na neki način iz prve ruke da posmatrate to kinesko ekonomsko čudo u prethodnim decenijama. Kako se to društvo transformisalo, zbog čega i da li je to normalno stanje u Istočnoj Aziji, jer Angela Merkel je u svojim memoarima napisala da je Xi Jinping rekao pa mi smo od prethodnih 20 vekova, 18 bili vodeća svetska ekonomija, ovo je sada samo povratak na normalno stanje, nemojte se plašite u tom smislu. Kako objasniti fenomen Kine danas? Široko je pitanje. Da, to je pitanje o kojem bi mogao da pričam satima. Pa samo, evo da ponovim što ja mislim puno naših ljudi već i zna. Znači, taj razvoj ekonomski je bio skokovit. Znači, vi biste se šokirali. Recimo, ja sam bio u Kini 2004. godine. To je stvarno bilo dosta zagađeno sve. Ti gradovi su bili najzagađeniji na svetu. Znači, ljudi su stvarno masovno išli na posao biciklima. Sada kad vidite, to su sve ta električna vozila, to kod njih već postoji komercijalna upotreba tih letećih taksija, znači sve je digitalizovano,
koliko je izgrađeno. Znači, postavili su sve rekorde, znači, najduži most, najviši most i tako dalje. Znači, najveći oni veštačko sunce, reaktor za fuziju. Jeste li pročitali tezu jako popularnu jednog kineskog intelektualca ili američko-kineskog porekla, koji je rekao da Kinu vode inženjeri, a Ameriku advokati, da se to vidi na njihovim društvima? U Kini imate 8 puta više inženjere nego u Sjedinjenim Američkim Državama, a Kina ima 4 puta više stanovnika od Sjedinjenih Američkih Država, recimo to je jedan podatak. Jeste, u kineskoj vlasti imate puno, znači, ljudi iz tehničkih nauka i prirodnih nauka, koji su, da kažem, relativno onako skloni racionalizmu, znači i dobrom planiranju. Drugo, mislim da je i ovo poznato da, jako je Kina komunistička država, što će reći da ne postoje slobodni izbori u smislu da možete da birate između različitih partija, da u stvari oni sami unutar partije daju dosta na sposobnosti ljudi, znači da cene ti ljudi koji će biti funkcioneri i u vrhu države, oni moraju da se dokažu. Znači, a dokazuje se tako što prvo idu u vrlo male sredine, u sela, manje gradove, gde, boga mi, jedan solidan broj godina odrade i ako su im napravili neke uspešne projekte, ako su doprineli prosperitetu, i tako dalje. Zar nije predsednik Kine njih tako unaprede. Jeste, upravo to. Makar po priči sad, može se verovati tim biografijama, ali to je zvanična priča. Ali mislite li da je njihov politički sistem pokazao da je superioran u odnosu na demokratije? To je sada velika politička debata ili političko-filozofska... Da. Superioran u kom smislu? U ekonomskom? U smislu da generiše bolje prosperitet za svoje građane, da ima bolju organizaciju društva, da ti političari mogu da se dugoročno posvete ekonomskim projektima, da ne moraju da misle o sledećim izborima. Mi sad u Americi više nije ni na 4 godine, sad je Trumpu problem da vodi rat, zato što mu izbori idu ovi međuizbori koji su na 2 godine. Znači, da li su to ozbiljno ograničavajući faktori u demokratijama? Pa jesu, teško je napraviti dugoročni plan razvoja, jer da kažem, ti neki uski interesi, znači, povlače vladu u jednom ili drugom smeru. Znači, Kinezi u tom pogledu imaju veliku stabilnost, znači, i predvidljivost. Znači, mogu da stvarno planiraju ekonomski razvoj 10, 20, 30 godina od sada nadalje. Znači, definitivno, kada pitate same Kineze, znači, oni stavljaju akcenat, mislim, obični ljudi, znači, šta oni gledaju u svojoj državi? Znači, oni smatraju da je demokratija to da vam država obezbedi prosperitet, ekonomsku sigurnost i bezbednost. Znači, kineski gradovi su mnogo bezbedniji nego, recimo, američki. Znači, ako govorimo o nekom šta je bolje, recimo, eto, to bi mogli da navedemo. Znači, prvo... Tamo faktički nema kriminala, onog uličnog. Pa, znate šta? Na nivou na kom ima u ostatku sveta. U Kini i drugim zemljama Istočne Azije, recimo, mislim, ne postoji problem droge. Mislim, ima narkomana, dešava se, ima i pokušaja da se... Ali uglavnom, recimo, u tim istočnoazijskim zemljama stranci su ti koji pokušavaju da unesu drogu. I to se jako strogo kažnjava, jer oni doživljavaju drogu ne samo kao štetu za pojedinca, već kao nešto što urušava društvo. A to je vjerojatno, postoji taj snažan istorijski uticaj onih takozvanih opijumskih ratova iz 19. veka. Kada je bukvalno, znači, opijum se toliko proširio u Kini da je urušio ceo sistem. Znači, ali ovo što ste pitali, da li taj brzi ekonomski rast i napredak, da li je on karakterističan i za druge države Istočne Azije? Jeste. Znači, prvi je u tome, naravno, iskorak napravio Japan, pa onda ovi drugi azijski tigrovi, znači Singapur, Hong Kong, Tajvan, pa Južna Koreja, pa Kina, znači sve ove države i regioni su ostvarili, da kažem, neverovatan napredak koji se bazira na puno učenja i puno rada, znači puno usvajanja stranih tehnologija, znanja i onda dalje, znači, proučavanje toga i onda napredak i sopstvene inovacije i tako dalje. Znači, Kina je, to znamo, iz siromaštva, da kažem, podigla između 800 i 850 miliona ljudi. Kina je najveći svetski proizvođač. Na nju otpada 30% proizvodnje u svetu, dok na Sjedinjene Države otpada 16%. Kina je najveći izvoznik na svetu. Kina je najveći spoljnotrgovinski partner 2/3 zemalja u svetu. Kina ima rezerve, ovo je podatak od pre 3 godine, devizne rezerve
od 3,1 bilion dolara, znači 3100 milijardi dolara. Sjedinjene države 242 milijarde, znači pre 3 godine. Kina, javni dug 45%, Sjedinjene države javni dug između 125 i 130%. I tako dalje, i tako dalje. Znači, očigledno taj sistem radi. Tako je, po paritetu kupovne moći Kina je još 2016. godine postala najveća ekonomija, realno najveća ekonomija sveta. Znači, očigledno taj, da kažemo, njihov kao dvostruki sistem, znači, ili kapitalizam ili socijalizam sa kineskim karakteristikama, kao što oni kažu, to očigledno postiže konkretne rezultate. Očigledno lovi mačke, što bi rekao Deng Xiaoping. Da. Ta mačka lovi miševe. Da li je to nešto što je karakteristično za njihov mentalitet, taj pragmatizam? Jer oni su jedino komunističko društvo koje je bukvalno ovako otreslo sve negativne efekte tog komunizma. Ako se ne računa, ajde, rat ne možemo da računamo, ali ako ne računamo onu malu kulturnu revoluciju gde zaista bilo svega, Kina nije imala ništa nalik Sovjetskom savezu koji se urušio zbog neadekvatne ekonomije. Oni su samo videli da ne funkcioniše, promenili su ekonomsku matricu. Ili u nekim društvima je bilo mnogo više posledica, bilo ih je i u Jugoslaviji. Kinezi kao da su uspeli da, zbog te svoje milenijumske tradicije, zbog snažnog nacionalizma, zbog oslanjanja na tradiciju i na pretke, kao da su uspeli da taj komunizam bude samo neka nadogradnja, nešto što može da doprinese, iz čega će da izvuku ono što valja, a da odbace ono što ne valja. Jel mislite da su uspeli, da možemo danas da kažemo da su uspeli tako da postupe, iako deluje čudno kada predsjednik Kine govori proučavajte Marksa, Lenjina, to deluje malo, meni makar deluje malo smešno, jer šta mogu ljudi od pre 150 godina nam kažu o ekonomiji danas, koliko god bili pametni? Pa, znate šta, ja bih prvo rekao da su i Kinezi imali strahovite krize, znači ne samo ta kulturna revolucija, već i taj neuspeli veliki iskorak kada su oni nešto krajem 50-ih, početkom 60-ih pokušali kao da u ekonomskom pogledu dostignu Veliku Britaniju, koja im je tad bilo, da kažemo, uzor, jer oni su, Mao je video da Sovjetski savez želi u nekim parametrima da dostigne Sjedinjene države, pa je onda on rekao, dobro, onda ćemo mi, kao da kažemo, malo manje razvijena ekonomija, komunistička ili socijalistička, mi ćemo da probamo da pristignemo Veliku Britaniju, koja je u to vreme i dalje, da kažem, bila je naravno u opadanju, ali eto, da kažem, i dalje na neki način velika imperija. Oni su tada bukvalno izazvali glad na veštački način. I tu je izgleda desetine miliona ljudi umrlo. Znači, i onda imate još ona sva proganjanja tokom kulturne revolucije. Znači, to je delovalo kao da će sve da eksplodira. Mislim, u stvari implodira, znači iznutra da se uruši država i da nastane opšta katastrofa. Međutim, uspeli su to da prebrode i onda tom mudrom politikom koja počinje sa Deng Xiaopingom, znači uspeli su vremenom da transformišu svoje društvo i da prilagode svoj sistem i da eto, znači, postanu, znači, najveća ekonomija na svetu i tako dalje, i zemlja u kojoj se sve pristojnije živi. Oni i dalje imaju dosta manji, da kažemo, BDP po glavi stanovnika, znači, nego Zapad. Ima mnogo stanovnika. Pa jeste, ali tako da ima i dalje prostora, naravno, za napredak, za povećanje kvaliteta života, naročito u ruralnim delovima, ali su uspeli. Sad vi, ajde da kažemo ovo sad drugo što ste pomenuli, da to malo deluje anahronično, znači da oni danas govore o Marksu i šta ja znam. Ono što ja mislim da kod njih izgleda dobro radi je da kada se razulare ti razni, da kažemo, big tech, ti ljudi kao što su Jack Ma i ne znam, znači ti ljudi koji su sada milijarderi, koji su se naglo u Kini obogatili, tu je taj moment kada socijalizam dolazi i recimo i u Kini je recimo se razvilo vremenom kao socijalističko društvo. U početku oni su imali samo društveno ili državno obrazovanje, ali onda su dopustili privatne škole i onda su te privatne škole toliko postale skupe i to je toliko postala fama oko njih i ljudi su bukvalno bili eksploatisani, porodice, jer kao ako ne daš dete u privatno obdanište, privatnu školu, ona neće ići na dobar univerzitet, onda neće imati dobar posao, bit će siromašno ceo život. I onda ljudi su bili ucenjivani, bukvalno. I tu je krenulo neko veliko nezadovoljstvo i tu uskače socijalizam. Znači,
kaže mi želimo prosperitet za ceo narod, ne samo za jednu grupu ljudi, ne samo za neke, da kažemo, kapitaliste, vlasnike, bogataše. Znači, u tom smislu ja mislim da neke podsjećanje na socijalizam i marksizam na neki način njima čini nešto dobro, jer recimo oni su isto kao vlada su zaustavili taj mehur u industriji, ulaganju u infrastrukturu i nekretnine. Znači taj mehur nekretnina gde su stanovi počeli da koštaju toliko da ne možete ni da sanjate o njima ako ste prosječan Kinez. Znači oni su kao vlada rekli ovo ne može, znači u našem društvu ne može da se toleriše. Znači nije nam profit Bog, nego ajde da kažem hoćemo da što više ljudi bude zadovoljno i prekid. Neko je bukvalno izdvojio dva citata Xi Jinping i Trump, gde Xi Jinping kaže kuće su za stanovanje, a ne za berzanske špekulacije. Trump govori super je što rastu cene na tržištu nekretnina, znači da nam raste berza i BDP. To su različiti sistemi. Drugo, to zauzdavanje privatnika je, kažemo, oligarha, možda je to najbliža reč u našem kontekstu, od strane kineske vlasti, možda sprečava se dogodi ono što se dešava u Americi, gde njima od Ilona Maska zavisi da li mogu da vode rat u Ukrajini od te njegove konstelacije satelita Starlink. On šalje 10 puta više raketa od NASA, njima ceo svemirski program zavisi od njega i on je na kraju čovek prelomio izbore na Trumpovu stranu jer je uložio, ne znam, $250 miliona, što je nedopustiv uticaj velikog biznisa na politiku. Da, to Kinezi, znači, i sami kažu, neće oligarsi nama određivati politiku, odnosno neće biti jači nikad od države. Znači, tako da, eto, to... To su pozitivni neki aspekti socijalizma. Kočnica neka, ta njihova ideologija, eto, kažem, funkcioniše kao neka kočnica koja sprečava te neke ekstreme koje donosi kapitalistički sistem. Sad, po pitanju ličnih sloboda, kažem, sami Kinezi često govore da se oni osjećaju slobodnim. Znate, i bilo su neka istraživanja u kojima u stvari su kineski ispitanici rekli za sebe da se osjećaju slobodnijim nego puno ovih naroda u zapadnoj Evropi i Sjedinjenim državama. Mislim, što ovi na zapadu nekad vide kao paradoks, ali reč je o drugačijem viđenju života. Znači, Istočna Azija, opet uticaj konfučijanstva, znači, postoji veći stepen poverenja u vlast, generalno, nego na zapadu. Znači, oni često vide vlast kao, neću kažem sad skup mudraca, ali i generalno su poslušniji. Znači, dobro, oni nekad isto protestuju, Kinezi šalju peticije stalno. Recimo, da ovo treba da se popravi, da je ovde bila neka nepravda, znači... I država reaguje na te peticije, negde sam čitao. Da. Dosta vodi računa o tome. Jeste. Znači, u principu su poslušniji i u principu imaju više poverenja u vlast i onda... Možda i to konfučijanizam, harmonija i slično. Harmonija, da, društvena harmonija. Tako da oni, kažem, nisu nezadovoljni toliko kada, vidite, i Japan je kao, mislim, neću kažem kao, Japan jeste demokratska država, ali sad možemo da debatujemo o tome da je to zaista prava demokratija koja je ista partija na vlasti 65 godina. Ali... U širem nekom smislu je demokratska. Da, u nekom širem, da. Međutim, njih to ne brine toliko ko bi nekoga brinulo, da kažem, na zapadu. Znači, malo drugačije, oni više cene znači, slobodu od kriminala, da kažem. Znači, materijalnu sigurnost, predvidljivost, nego te neke stvari kao što su ja bi da biram između 10 partija i tako dalje. Znači, prosto takva je kultura i istorija. Mislite li... Moj utisak. Da li je vaš utisak da bi Pax Sinica, što nije nezamislivo danas, kada vidimo da ipak ta Pax Americana u nekoj vrsti krize, pre svega zbog unutrašnje situacije tamo, što fiskalne, što političke, što tehnološke u određenom smislu, čak u poređenju sa Kinom. Mislite li da bi Pax Sinica bila jednako agresivna kao što su bile Pax Britannica i Pax Americana, jer generalno zapadni čovek je malo, čini mi se,
agresivniji u odnosu na to, možda ne u odnosu na Japan, pogotovo u njegovoj fašističkoj varijanti, ali u odnosu na Kinu, makar je to kineska priča. Mi ne želimo da ništa radimo na silu, mi nećemo nikom nametati, nećemo bombardovati. Da li je to tako? Jer moć je ipak veliko iskušenje. Pa ne znam, pravo da vam kažem, ne mogu... Iz njihove istorije, kakav zaključak ne mogu da predvidim budućnost, ono što kažu Englezi, nemam onu kristalnu kuglu u kojoj bih mogao da vidim kako će to izgledati u budućnosti, ali mogu da kažem kako oni razmišljaju, znači s njihove tačke gledišta, oni Kinezi, barem kako izjavljuju, ni ne priželjkuju Pax Sinica. Znači, nemaju te ambicije, znači, barem za sada se zalažu za multipolarnost. Znači, imaju tu neku ideju da je njihova, tu neku organsku ideju, taj neki koncept svetske harmonije, da njihov sopstveni razvoj i prosperitet zavise od prosperiteta i razvoja drugih društava i zemalja. Znači, ajde da im poverujemo, znači, to što kažu, znači da zapravo ne priželjkuju nikakvu vrstu dominacije, osim što očigledno da vole da ljudi da zarade, vole, znači, kažem ovo, oni kao partija, kako oni pravdaju svoje postojanje ili da kažemo tu situaciju, činjenicu da nemaju više partijske izbore, oni to pravdaju time što konstantno poboljšavaju život za veliki broj ljudi, znači za građane. Znači prosperitet i mislim da su fokusirani na to, znači da mudrim upravljanjem države, postepenim i pametnim planiranim razvojem, znači bez toga crpe legitimitet. Da, crpe legitimitet. Da ostvare to, znači prvo kod kuće, a kažem, mislim da ako dođe do nekog okupljanja oko Kine, da će to više biti neki način spontano, odnosno da će im se druge države prikloniti same po sebi više nego što bi Kinezi to nametali. Tu je jedan ruski, izvinjavam se, jeste li završili? Da. Jedan ruski filozof je rekao, mislim, on je malo sad u zadnje vreme postao kontroverzan, ali ima ozbiljne knjige, reči o Aleksandru Duginu. On je postavio u Osnovama geopolitike, što je dobra stručna knjiga gde analizira celu zapadnu geopolitičku misao. On je, kaže, osnovni zakon geopolitike je snaga privlači je slabost odbija. Deluje li vam da će Kina tom svojom snagom da privuče zemlje Istočne Azije za sebe, ne samo ekonomski, nego i politički? I kakav je odnos u zemljama o kojima nismo mnogo govorili, Vijetnamu, Filipinima, Tajlandu prema Kini? Postoji određeni strah kod tih zemalja. Kina je ratovala sa Vijetnamom, koliko znam, a verovatno i sa ovim drugim državama kroz istoriju. Ali postoji neki unutrašnji procesi koji te zemlje privlače ka Kini. Nedavno smo imali čak i ovog Marcosa juniora, koji je antikineski političar, koji je na kraju morao da popusti i da uđe, da predloži neke zajedničke projekte u Južnom kineskom moru, energetske, što je bio predmet sporenja. Pitanje, da li će Kina svojom snagom da privuče te države mirno, a možda i da na taj način tajvansko pitanje reši? Pa sad to je stvarno težak problem, teško pitanje. Znači, naravno ona ekonomski ima izuzetno tu gravitacijnu moć, privlačnu moć, znači sa druge strane zbog tih nekih teritorijalnih sporova sa tim državama, recimo sa Vijetnamom i sa Filipinima, znate, postoji prilična odbojnost, naročito na Filipinima prema Kini, znači filipinski nacionalisti su vrlo, da kažemo, oštri u svojim ocenama. Vijetnam je opet pa malo drugačija priča jer je i komunistička zemlja, postoji ideološki afinitet donekle sa Kinom, postoji zapravo vrlo jake međupartijske veze između Vijetnama i Kine, tako da, znate, obični Vijetnamci i oni kada, da kažem, krenu taj nacionalistički žar neki, oni strahovito isto napadaju, odnosno protive se Kini. Kina je vladala Vijetnamom 1000 godina. Znači, oni doživljavaju Kinu onako kao i nekog agresora, jeli, potencijalnog i sada i nekad u prošlosti. Tako da se plaše Kine i na neki način... Zanimljivo da ih nije asimilovala. To je vrlo zanimljivo. Pa vidite, Vijetnam je kulturološki dosta primio uticaj Kine, kao u ostalom Japan, znači cela ta regija. Znači, Vijetnamci su primili i konfučijanstvo, onda sinicizirani budizam, znači budizam koji je primio neke karakteristike
kineske kulture, zatim pismo isto, znači kao u ostalom i Koreja i Japan i tako dalje, ali sa druge strane, znači da kažem, istorijski gledano divili su im se kulturološki, ali politički ih nisu voleli, jeli. Bili su i oni sukobi oko Kambodže koju je podržavala, ne znam, Kina, Vjetnam je teo da interveniše u Kambodži, onda taj rat pogranični koji ste pomenuli. Bilo je još nekih sukoba tamo na tim ostrvima u Južno-Kineskom moru između 80. godina između Kine i Vjetnama, tako da to je jako složeni odnos. Znači, Vjetnam pokušava da lavira, znači da ima, kako da kažem, da ima dobre odnose sa Kinom i ekonomski i politički, ali da istovremeno ima i neku rezervu. Znači, oni se dosta oslanjaju na Rusiju, recimo, u prošlosti na Sovjetski savez. Njihova najveći, zapravo tokom hladnog rata, najveći saveznik je bio Sovjetski savez. Sada čak zadnjih godina, još od onog Busha mlađeg, čak nešto kao približavaju se i Sjedinjenim državama, kupuju njihovo oružje, ne znam, puštaju njihove firme da što više posluju u Vjetnamu. Dok sa druge strane Filipini oni su i bili kolonija američka i uvek su bili pod jakim američkim uticajem, uvek su imali američke baze. Tamo je nevjerovatan broj ljudi koji imaju pozitivno mišljenje o Americi, mislim da je nešto 80-90%. Jeste. Znači oni su veliki amerikanofili, da kažem. Što je zanimljivo s obzirom na istoriju i rat Tedija Roosevelta tamo i slično. Jeste, pa isto kao i Japan, kako je ono bio sukob u Pacifiku i šta se sve izdešavalo i koliko su bili izbombardovani. Pa i Nemačka možda. Pa i Nemačka, da. Tako da kažem, teško, znate, to što smo govorili o toj gravitacionoj moći Kine i o tome kako je države prilaze, lakše je prilaze one države koje su, da kažem, malo geografski dalje, na neki način, koje nisu imali te teritorijalne sporove, s njom ili neka istorijska iskustva, ali eto, kažem, vidite šta sada Trump radi, kako se on odnosi sa prezirom prema svojim saveznicima, naročito tim u Aziji, to važi i za Japan i za Južnu Koreju, eto, i za Filipine, kako on njih kažnjavao tim visokim carinama, bez ikakvog obzira, bez ikakve milosti za sve ono što su te zemlje učinile istorijski, znači za Sjedinjene države u smislu njihovih geopolitičkih interesa, u smislu Japan i Filipini su bile odskočne daske za američke intervencije u Koreji, u Vjetnamu itd. Znači, prosto ja mislim da su prisiljeni da gledaju prema Kini, prema Pekingu, odnosno da osciliraju između te dve velike sile i cela, pogotovo jugoistočna Azija, zemlje ASEANA, one priželjkuju znači da nikada ne dođe prvo do oružanog sukoba između Sjedinjenih država i Kine i priželjkuju da budu negde, da kažem, u centru, negde između te dve velike sile. Puno tih zemalja, kao što su recimo Singapur ili pa čak možda i Vjetnam, na neki način priželjkuju da Sjedinjene države budu vojno prisutne u tom regionu kao neka kontrateža, protivteža Kini, ali sa druge strane nemaju nameru da priđu toliko Sjedinjenim državama da bi pokvarili odnose sa Kinom. Meni je to jedna od najzanimljivijih fenomenoloških stvari koje se tiču Indo-Pacifičkog ili Azijsko-Pacifičkog regiona, što za razliku od Evropljana, niko od njih nema tu neku vrstu iracionalne potrebe da se žrtvuje za interes drugoga samo da bi napakostio svom istorijskom neprijatelju. Jer mi ako pogledamo Baltičke države, Poljsku, a možda čak i Veliku Britaniju, ako pogledamo pogotovo Ukrajinu, mi zaista vidimo ljude koji su spremni, makar i, što se kaže, u korist svoje štete, makar i da budu žrtveni jarac tuđe politike samo da napakoste drugome, odnosno Rusiji. Meni se čini da u celoj Istočnoj Aziji ne postoji takvo razmišljanje, da na Tajvanu ne postoji takvo razmišljanje, da Tajvanci ne žele da budu žrtve tog velikog sukoba, da ne postoji takvo razmišljanje ni u drugim državama. Je li to neka kulturološka razlika? Pa mislim da jeste na neki način. Znači, ta neka možda i ta neka budistička misao koja naglašava, da kažem, mir duha i nenasilnost, možda ta neka konfučijanska misao koja naglašava harmoniju, izbegavanje konflikta. Mislim da kao kulturološka potka to definitivno postoji kao misao, a onda mislim da postoji neka mudrost u glavama njihovih lidera. Znate,
kako su se oni planski, dotakli smo se te teme, kako su se fantastično planski i mudro razvili. Znači, znate da su Kinezi, čak iz Komunističke partije Kine su išli u Singapur, kod Lee Kuan Yew-a, znači dugogodišnjeg premijera Singapura, koji je etnički Kinez, da uče kako je to Singapur lepo razvio ekonomiju. Singapur koji isto nije bio demokratija i tamo je ista partija na vlasti od kad je stekao nezavisnost. Ali opet crpe legitimitet iz rezultata. Rezultate, da. Tako da, i to što ste pomenuli, znači taj neki kineski pragmatizam, znači ljudi u tom delu sveta su naučili da žive u toj nekoj sredini gde su kulture izmešane, gde su uticaji izmešani. Svi oni imaju, znači i Filipini, Indonezija, Singapur, Malezija, Tajland, svi imaju i koloniju kinesku od davnina, da kažem relativno od davnina, od pre možda 150-200 godina, znači neke doseljenike kineske, znaju ko su Kinezi, imaju donekle, dobro i tu je bilo izuzetaka, recimo u Tajlandu je bila neka politika asimilacije Kineza da su morali svi da uzmu tajlandska prezimena i tako dalje. Dešava se da budu progonjeni, ima i sukoba, ali generalno, dakle, oni su navikli na to da žive jedni sa drugima i da i da planski se razvijaju i shvataju da je mir najbolji uslov za rezultate, za prosperitet i tako da, vrlo interesantna regija sveta od koje mislim da možemo da naučimo puno. Kako se da na kraju aktualizujemo malo emisiju, iako smo pre toga ispričali neke stvari koje su ovako važne za razumevanje tog regiona, kako se ovaj rat odražava na Kinu, odnosno na ceo region Istočne Azije, zbog toga što preko 80% svojih energetskih potreba za dobar deo, odnosno preko 80% izvoza iz Hormuzskog tesnaca ili Moreuza ide u region Istočne Azije i Azije generalno. Jeste i tu je jako šarena priča. Znači ono što je manje više ipak zajedničko za taj ceo region je dakle da se jako oslanjaju na naftu i gas iz zaliva, više na naftu nego na gas. Međutim, šta su, kad kažem šarena priča, recimo te zemlje Južne Azije pa i Jugoistočne Azije kao što su Filipini, znači ajde da kažemo Bangladeš, Šri Lanka, Pakistan, pa onda sve su to siromašne zemlje koje nemaju državne, da kažemo, rezerve nafte dovoljno i koje nemaju novca da sad na spot tržištu kupe naftu po ovim visokim cenama. Znači njima preti krah društveni, ekonomski potpuno, dok ove druge zemlje kao što su Japan, Južna Koreja ili Singapur, oni imaju novca, prvo imaju velike rezerve koji su isto nataložili zahvaljujući svom bogatstvu, znači u tom smislu su sigurnije, mada strahovito zavise. Znači Japan uvozi između 90 i 95% svoje nafte godišnje iz zalivskih zemalja. Južna Koreja oko 70% svoje nafte uvozi iz zalivskih zemalja. Južna Koreja uvozi helijum 90% iz zalivskih zemalja. Za proizvodnju čipova. Za proizvodnju čipova, što je njihova najveća industrijska grana i koja im donosi najviše novca. Znači, oni jesu u jako teškom položaju, i Japan i Južna Koreja i Tajvan, ali da kažem imaju neki način, imaju i novca. Mogu možda duže da izdrže te potrese. Kina je u stvari u najboljem položaju. A drugo, još jedna stvar, Japan, dobro, zbog Fukushime, zbog one nesreće, ne koristi toliko nuklearnu energiju, u ovom trenutku samo 9% svoje struje dobijaju iz nuklearnih reaktora, ali Južna Koreja ima strahovito puno nuklearnih reaktora, ima ih i Kina. Kina sada gradi 27 nuklearnih reaktora i oni će do 2030. po instalisanoj snazi nuklearnih centrala da preteknu Sjedinjene Države. Znači, Kinezi imaju puno, oni 55% svoje energije dobijaju i dalje od termoelektrana, znači od uglja. Mogu da uvoze i iz Rusije, tako.
Tako A da njih su oni to u čini najboljem. mi se izlači što imaju tu granicu sa Rusijom Da. i kad oni ne uvoze sve svoje energetske potrebe iz Rusije, zbog potrebe da to malo diverzifikuju, ali kad Jeste. dođe ovakva situacija mogu da povećaju i... Oni su i strahovito, ja mislim da 20% svoje električne struje isto dobijaju iz obnovljivih izvora energije, znači solarna i vetar, plus što su elektrifikovali automobile kompletno. Znači oni su, kažem, eto, geopolitički gledano i po, znači, toj strukturi njihovog energetskog miksa, oni su u najboljoj poziciji, oni će, i za njih je to veliki udarac, ali oni će preživeti. Kinezi, Japanci i Južnokorejanci mogu da izdrže duže, kažem, a ovi, eto, videli ste možda na Filipinima, Tajlandu i drugde, oni već smanjuju broj radnih dana, to su već počeli... Slovenija je uvela ovde ograničenja Štednje, koliko možete nafte da kupite na benzinskoj pumpi. Tako da, čitao sam neke analize, ovo ako potraje još 2-3 nedelje, situacija u celom svetu će postati zaista alarmantna, jer još uvek ima dovoljno fizičke nafte, jer ti tankeri koji su bili na globalnim morima, oni još uvek se, ta nafta isporučuje u svetske luke i tako dalje. Sad kad to stane, a mislim da će čak do kraja ove nedelje da to stane, onda više neće moći da dolazi nova nafta. Ali preskočili smo malo pre priču o Tajvanu. Jeste li bili nekad na Tajvanu? Postoje li neke mentalitetske razlike između Tajvanaca i Kineza, jer to je isti narod, ali sada je već prošlo 80 godina od tog njihovog građanskog rata i da li su se razvile neke razlike? Ekonomski vidimo da Tajvan mnogo više liči na, recimo, Japan ili Južnu Koreju nego na Kinu. I mislite li da će doći do onog što Kinezi bi preferirali, a to je mirno ujedinjenje, ili će doći do primene sile koju oni ne isključuju? Pa ja sam bio na Tajvanu i znate šta, Tajvan u stvari ne samo što je, da kažemo, čisto kapitalistički sistem, vojno-politički saveznik Vašingtona i stoga pod velikim uticajem Amerike, on je zapravo kulturološki i istorijski pod velikim uticajem Japana, zato što je Japan vladao Tajvanom 50 godina i Japanci su u stvari izvršili, da kažem, industrializaciju i modernizaciju Tajvana u tom periodu. Zato postoje, da, razlike u mentalitetu između njih i matice Kine. Sada, to je pitanje opet teško, znači da li je moguće, da kažem, da Kina, Peking reintegriše Tajvan mirnim putem. Mislim da nije nemoguće. Mislim da je sada situacija do duše teža, odnosno gora nego pre. Evo na šta mislim. Znači, postoji jedan period na početku ovog veka kada je na vlasti bio predsjednik Ma na Tajvanu koji je bio vođa... Da. I on je bio, da kažem, pro-kineski orijentisan i za vreme njegovog mandata interesantne stvari su se dešavale. Znači, prvo, došlo je do uspostavljanja saobraćajnih veza, jer dotle niste mogli iz Kine da idete na Tajvan osim preko treće zemlje. Znači, morali ste preko treće zemlje da idete. To je jedna stvar. Drugo, pustio je turizam, znači veliki broj Kineza da dođe. Jako je ojačao, znači, te ekonomske veze. U jednom trenutku ste imali bukvalno više od 2 miliona Tajvanaca koji su radili u matici Kini, gde je, da kažem, izvoz Tajvana u inostranstvo, gledano iz njihovih očiju u inostranstvo, znači više od 50% je bio u Kinu, jeli. Međutim, od kad se završila njegova vlast i od kad je došla ova druga partija, opoziciona na vlast, to su bile predsjednica Tsai Ing-wen i sada je Lai Ching-te, oni su izrazito antikineski orijentisani, oni su, da kažem, đaci američki. Ali su nepopularni, oni su sad čak izgubili većinu u parlamentu, ako sam... Da, na tim parlamentarnim izborima sada su nepopularni, ali šta sam hteo da kažem, znači, za Tajvance je bio važan onaj moment u Hong Kongu, ako se sećate, 2019. su bili veliki protesti u Hong Kongu, gde su kao ti lideri bili uglavnom studenti, gde Kinezi kažu, pa i neki američki komentatori, da u stvari su i američke službe imale dosta, da su bile umešane. Znači, to je, da kažem, do tada, otprilike, ili do kraja mandata predsjednika Ma, znači, bio je taj trend nekog
obnavljanja tih i ekonomskih, kulturoloških veza sa maticom. Znači, neki taj osjećaj kao zbližavanja, gde ste imali Tajvance koji kažu šta će nama vojska, oni su bukvalno ukinuli služenje vojnog roka, kaže šta će nama vojska, kad mi smo sad toliko već vezani ekonomski za njih, mi ćemo se ujediniti i uopšte nema smisla da se borimo protiv onakvog giganta kao što je Kina, drugo naši su, znate, bilo je tako, ali od kad je došla ta demokratsko-progresivna partija na vlast, te Tsai Ing-wen, znači i to se desilo u Hong Kongu, onda je to bilo iskorišteno, znači oni su komunisti, oni su autokrate, ne znam, to je, mi smo demokratija, kod nas ne može takva korupcija kao što je tamo, ne želimo da nama vladaju iz Pekinga. Mislim, ovaj čovek se ubi, znači smenjuje sve žive, ako god jedan juan ukrade, on ga smenjuje. Ali znate šta je isto bilo, u stvari tu je bio i ekonomski moment veliki, jer je predsjednik Ma na Tajvanu hteo da potpiše neki ugovor po kome bi mogli da dolaze radnici iz Matice Kine na Tajvan. I onda su se mladi na Tajvanu dosta uplašili za svoje zaposlenje i budućnost i onda su oni krenuli s tim nekim studentskim protestima i upali u parlament i tako dalje. Tako da od tada se sve to zaoštrilo, tako da kažem, izgubio se taj neki momentum, znači zbližavanja, tako da sada je, mislim, teško ako je reč o nekom mirnom ujedinjenju. Međutim, ja ne verujem da u Pekingu zaista misle da vojno intervenišu, jer shvataju prvo, da bi onda to značilo bratoubilački rat, shvataju da bi to onda zaista dodatno okrenulo stanovništvo Tajvana protiv njih. Dalje... Slično kao u Ukrajini što se dogodilo. Da, apsolutno. I bilo bi velikih ekonomskih posledica tog rata, jer znate da Kina izvozi, uvozi sve duž obale svoje, znači to bi se stala bi ekonomija i kineska ekonomija bi pretrpela veliki udarac. Tako da ja mislim, i to mišljenje sam zastupao i u svojim tekstovima, znači da jedino što bi moglo da natera Kinu da vojno interveniše u vezi Tajvana je neko zvanično proglašenje nezavisnosti, znači da ne bude to samo Tajvan sad uživa de facto nezavisnost, ali de jure proglašenje nezavisnosti, to je jedna stvar. I druga stvar, mislim, neki ekstremni potez kao što je, recimo, o tome se pričalo na Tajvanu da bi možda Tajvan trebao da uđe pod nuklearni kišobran Sjedinjenih Američkih Država. Znači, ako bi počeo da dolaze američke podmornice naoružane nuklearnim balističkim projektilima, mislim da bi to bilo apsolutno, znači, prelazak neke crvene linije. Amerikanci su u prošlosti imali nuklearne bombe na Tajvanu, ono se do kraja 70. godina kada je došlo do one normalizacije odnosa sa Pekingom, međutim od tada nemaju. Znači, eventualno tako neki Jeste li vi imali prilike lično da posjetite Tajvan? Da. Kako vam izgleda u odnosu na te savremene kineske gradove, odnosno te gradove prvog stepena, poput Šangaja, ne znam, Shenzhena? Pa dobro, nisam davno bio, sad ne mogu da kažem, stvarno pre mnogo godina. Mislim, teo sam da idem prošle godine, ići ću vjerojatno ove, ponovo, ali generalno... Da probam da preciziram, ko se tu više iznenadi kada vidi kako izgleda druga strana? Da li Tajvanci kada vide koliko je Kina napredna ili Kinezi kada vide kako Tajvanci žive? Pa Kina matica je napravila takav skok. Mislim, sad kad vidite Šangaj kako izgleda i drugi kineski gradovi, čak i neki iz takozvane te druge klase gradova, ja mislim da su Tajvanci šokirani. Mislim, moj neki utisak, davno sam bio na Tajvanu, je bio da ipak tu, znate, jeste on razvijen i ima strašno jake firme, kao što su Foxconn i kao što je ovaj... SMIC, jel? Da, TSMC, ali... Da, TSMC, da. Ali malo mi je delo grad, znate, ono, puno motocikala, puno nekih žica koje vise, nekako malo me podsjećao i na jugoistočnu Aziju. Tako da, ne znam kako je sada tamo, ali mislim da je taj napredak Matice Kine očigledan i mislim da on impresionira i Tajvance. Hvala vam na ovoj emisiji. Mislite li da je ostala neka tema koja nije dovoljno adresirana? Meni se čini da smo detaljno obradili, eto, prevashodno Japan, a onda i Kinu i Južnu Koreju. Malo smo se dotakli ovih nekih drugih komšijskih država.
Nismo išli ovamo u odnose Indije, Pakistana i slično, ali mislim da je to našim ljudima čak dosta i na neki način poznatije u odnosu na Istočnu Aziju, koja nam je, pa čini mi se da smo uspeli da rasvetlimo u dobroj meri nepoznate zbog nekih predrasuda i zbog prosto te fizičke daljine. Hvala vam što ste bili u Novom standardu, nadam se da će biti prilike razgovaramo u budućnosti i nadam se da ćete nastaviti da pišete kvalitetne izveštaje kao što ste činili do sada. Hvala vama i radujem se nekom budućem gostovanju. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, bio to Ilja Musulin. Ostanite uz Novi standard. Do sledećeg gledanja. Prijetan ostatak dana.